Zašto narcisi lažu? Narcisi i svi u klaster biju su zapravo lažovi, oni su lašci. Svi mi nekad slažemo. Ljudi u klaster biju lažu učestalo. Laž je baza. Laž je narcisima nasušna potreba. Oni lažu kako bi održali neku sliku koju predstavljaju, a koja nije istinita, jer u narcisima ne postoji ništa, u klaster biju ne postoji ništa. Znaju li narcisi da lažu? Pa znaju. Narcisi manipuliraju zato što oni znaju da ono što rade u biti nije ispravno. Znaju da lažu. Oni su emotivno nezreli. Jer laži narcisa su nedokazive. Znaju da lažu. Jeste li zbunjeni?